так рук. Рук. Зато возьми рукавицы. Ono se to javljaju, ovdje je pitanje tržište, pa Janka Marka. Da. I. Da krenemo u ventilaciju. Pa mislim da sam loši. Krenemo. Ne, nego da ne, to ne ide obučeno. Miško, moralo bi malo samo za vazuru. Šta bi moralo? Ja mislim na grudima za malo vazura ovaj. Znači, da ostavimo kako ili ćeš da šta? Ne, kako neće to biti. Da prestanem sada. Mora da se olazne. Da.